Dobar dan, dobrodošli na live, počinje protest, to je čišćenje, izvinjam se, čišćenje Šodruša, ima građana, za sada možda jedno stotinak, a tu je veći kordon, da možete da vidite, evo, gde je kordon, evo je kordon, okej, čitajte ako ste pismeni. Jesam. Ćao. Ludi Nikolarić. Nemojte mi daješ lekcije. Ne. Zato sam ih poneo. Ne, jo, čovjek, znači, ali ovi što dođe, oni pa nemoj da si čovjek. Oni me kurac, pa će da kaže. Evo, sad smo pred pamet. Negiraju ovo. Ne, prileda čovjeka sam otipu. Okej. Šta si ti me pusti, čovjek? Ne. Dobro, kao što vidite, naš odruš su počeli, skupljaju građani. Policije ima, nema puno, 5, 6, 10 policajaca ovde, kao neki manji kordon, i to je put koji ne bi trebali da idu. U šumi, kažu da ima još policije, ja je ne vidim, vratno su se sklonili da ne bi pravili, bili primetni. A ovako ukupno ima možda stotinak, možda malo više građana za sada, pa ćemo vidjeti šta će se dalje dešavati i kako će se odvijeti. Evo, pripostavljam da će bar neko vreme prvo da se ljudi okupljaju pre nekih govora, možda akcije. Oni su najavili danas čišćenje, ali u osnovi protesti tu zbog ove ograde, ono što se juče dešavalo. Pa ćemo vidjeti kako će se razvijeti situacija. Da računamo nekih sat vremena, će ovo potrebati, ostanite uz 021, nećemo prekidati live. I to je to. Za sada, evo, pustit ću vas da gledate. I šta se dešava za sada, kažem, ljudi se okupljaju.
Ne, pa slikamo tu. Pa pazi, ja kad sam pričao ti je nešto polovi. Dobro da, sad je. Sad je malo. Oko 200, zato što oko 200 znači 180, 200. Bez nas. Prostor i molim vas da se Što se tiče prisutnosti policije, moram reći da ih je bilo više pre početka skupa, rekao bi da su se povukli, pošto novinari su bili ranije, nisam počeo ni prenos odmah, ali tu su prisutni, su stoje, evo tu su dva komandira, možete ih vidjeti. Oni su komandiri u Novosavskoj stanici, bili su juče, posmatrali su što se dešava, jedan kordon je pomeren niže, da je tamo, nalazi se 4-5 policajaca, ali ostali su sklonili vozila, tako da su tu negde okolo. I vidjet ćemo šta će se dalje dešavati, ali za sada su uglavnom sklonili veći deo policije, pa ćemo vidjeti. Novosađene ima nešto. Došli su, koliko vidim, ljudi iz Jadra, koji su inače sarađivali sa novosadskim aktivistima sa Šodroš kampa, u prethodnom periodu su sarađivali, dopisivali se, davali jednim drugima podršku, sad su eto došli ponovno da im daju evidentnu podršku ovde. Ljudi polako dolaze, sve veći broj, moram priznati, stalno dolaze, pa neko misle će, evo, 4.15 je, kažem, bar stotinak ljudi ima, bit će možda još. Kažem, evo, policija je tamo u šumi, sklonjena. Tako da se vidi gde stoje. Nema kontakata, nema svađa, nema rasprava za sada. I ljudi se prikupljaju. Vratno će u jednom trenutku i krenuti to najavljeno čišćenje Šodroša. Nije on ništa tražio, ja sam ostala sve lepo. Dakle, ponovimo, znači ovo je skup nakon jučerašnjeg dešavanja na Šodrošu, nazvan je čišćenje Šodroša, okuplja se
sve više građana. Ovaj, sa, pretpostavljam, čini mi se različitih pokreta, udruženja, da dolaze polako, jedan po jedan. Nek ste ove, nek ste onamo. Za sada je mirno. Drži snimanje. Mogu nešto dobro da vidim. E, da vidite, da ima još policije. Na tamo. Veliki broj policajde, što je onako zanimljivo. Ove. I to, što se tiče pripadnika policije, zanimljivo, zavljaju kod juče, ovaj, oni imaju šlemove i imaju zaštite maske. Da to planiraju da upotrebe suzavac? Ne znamo, ali su spremni, verovatno, za svaki vid. Evo neki ljudi od nazad dolaze, eto, možete proći vjetno kroz šumu. Ali policija je ozbiljno pripremljena za bilo kakvi incident i nešto se desi. Jer, kažem, juče nisu imali šlemove, nisu imali zaštitne maske, ovaj, što znači da su spremni za i upotrebu suzavca. Ili neki drugi. Ovde se okupilo već možda 100-150 ljudi i ljudi stalno novi pristižu. E, ono što se može čuti od organizatora je da verovatno neće pre 17 časova ni biti nekih govora dok se ljudi okupe, dok vide koliko ih ima. Ali ajde da vam prikažemo da ima još policije. Proći ćemo vamo. Da vidite. Ali gužva, ima fotografa. Da im ne ulazimo u kadrove. Ovaj. Kao što smo rekli, većina policajaca ima full opremu za demonstracije i za razliku od juče imaju čak i zaštitne maske. Ajde, prođemo, da vidimo da li i oni imaju svu opremu. Šta rade tamo? Policajci. Policajci čuvaju, to jedna žena.
Je se neko priveli ili samo žena stoji? Ne, podigli su ovo parče, jedno, evo isto što si hvatio. Aha, pomerili su ogradu i ušli su. Da, da. I onda su podigli. A ko je srušio? A ne znam, ovako je lezalo, pa su oni... A čekaj, to su oni i prolazili, da. Eto, policija je srušila ogradu. malo smeha, ali da, taj deo ograde je bio pomeran i juče, tu je policija prolazila, verovatno imaju problem sa time da ga učvrste, i to je to ostavljena ograda da bi policija mogla da se kreće u slučaju da nešto demonstranti pokušaju da urade, tako da eto, baš smo imali kadar kako je pala komada ograde, spomenimo da mogu fotografi da rade. Evo samo prođemo. Tako da eto, policija pomaže, novinarima da imaju lepe kadrove. Eto, i to radi policija, znači... Ovo je... Snimamo, gledamo. Ima dosta ljudi, e, ima i ovde kordon je novi postavljen, kao što možda vidite. Var, var. Da, ali... Vidite, i danas su postavili građevinsku tablu, da na osnovu dozvola koje je nuo odveden i ranije pisao, a kao što možete vidjeti i tamo ima novih pripadnika policije, koje za razliku od juče nosi zaštitne maske i kacige što juče nisu nosili. Ovo, evo ljudima sad već polako i sa druge strane ulice stoje, okupljaju se, ima tamo biciklista. Ajde probajte da vidite kako to izgleda iz daljine. Ovde je kordon. Proći ćemo. Tako da... To je sad odavde da vidite. Znači ovde sad nema policije. Uče, ovde je bilo do nedavno policije. Kažu da su se sklonili u brodogradilište. I moram priznati, kad smo dolazili ovamo, videli smo... evo, mislim da prvi put vidim pun parking ovde, uspetno građani koji su došli na protest. I to. Relativno su se uljudno parkirali. Tako da nema nedozvoljenog parkiranja, ali kažu da je žandarmerija ušla u brodogradilište. Mi kad smo dolazili videli smo neke kombije koji stvarno potiču na žandarmeriju, ovaj, pa možemo da potvrdimo verovatno da to građani što kažu. Kažemo 100-150 građana i ima možda, nema puno policije, 20-30 pripadnika, ali u potpunoj su u opremi. Zašto policija je tako spremna, ne znam, to uglavnom znači da se spremaju ili da reaguju ili očekuju sukobe sa građanima koji nisu najavili, bar građani nisu najavili da će praviti nasilje, nadamo se da neće biti nikog nasilja. Juče je bilo i previše toga. Potreban je i dijalog. Tako da, kao što se... Ovaj, medije su tu, građani, ček se neki početak razgovora, komunikacija. Ovaj. Aj malo, ovo je naporno. Thank you.
čekali smo, koliko čekali na Očekuje se. Kad krenem da pričam. Mi sačekat ćemo da bude uključenje u N1, pa ćemo da snimimo šta priča, šta se dešava i ko će govoriti. Kao što vidite, ljudi se okupljaju još uvek, ali promislimo na jedno malo više mesto, na par milimetara, ali sasvim dovoljno. Tu je policija, neki razgovaraju, evo vidite. Znači, ima sasvim dovoljno ljudi. Mirno je, čekaj se, kažem, izjave, okupljanje traje i takozvani početak čišćenja Šodroša. Vidjet ćemo kako će se to tačno izvoditi. Podsjetimo, policija je relativno čak i okružila, da kažem, ovu grupu ovde što se nalazi u ovom delu. I sad ćemo da promo da to izbeležimo. Sad će pričati za televiziju.
pa ćemo da snimamo malo kako to, šta će kazati. Evo, slušajte. Objekta, odnosno pristupnih saobraćajnica za izgradnju mosta. Danas o ovom procesu razgovaramo sa aktivistkinjom Marijanom Kuhar. Živo, Marijano, dobro dan. Uživo, evo, da počnemo od vašeg ličnog odnosa prema ovoj situaciji i zašto ste još uvijek. Pa, moj lični odnos je pre svega zato što unazad dve godine se bavimo ovim problemom. Bavili smo se prvo, zapravo krenula je ta neka ujdurma oko Novosadskog priobalja, a zapravo smo se spremali sve vreme za taj generalni urbanistički plan koji je donosio zapravo te promene koje su se desile na Novosadskom priobalju u smislu promene namene zemljišta, tako da je ovo zemljište praktično na brodogradilištu prošlo, prešlo iz tih nekih sportsko-rekreativnih sadržaja u stanogradnju. Isto tako, među vremenu se desio i taj plan generalne regulacije mosta. To se dešavalo negdje u aprilu kada smo mi zaista reagovali i u stvari smo smatrali da je to jedan amortizer koji treba da posluži čitavim tim u tom spletu okolnosti oko celog priobalja i zapravo te promene namene zemljišta. Jer ko bi se u Novom Sadu bunio protiv mosta? Razumete, most je nešto što bez čega smo mi ostali i tako dalje, i prosto osetljiva je tema. Međutim, mi smo smatrali da je taj most zapravo iskorišten kao neki uvod u te promene koje će nastupiti i gde bi trebao da snikne jedan novi grad, Novi Sad na vodi. To je tako, eto, pežarativno, valjda, u komparaciji sa Beogradom na vodi, dobilo naziv, što zapravo i jeste, jer je sistem sam taj neki isti, ista je struktura ljudi koji će se time baviti, tako dalje. Znači, i sad, pošto su prošli taj generalni urbanistički plan, međutim, u trenutku kada se desila seča 11. juna, protivzakonita, mi smo podneli zahtev za hitni inspekcijski nadzor i do dan danas mi nismo dobili odgovor zašto je drveće koje je na ovom potezu, koje je sada ograđeno posečeno. Mi smo pretpostavili da se to radi zapravo o tom nekom pristupu ka brodogradilištu gde će ići zapravo radnici i ta mehanizacija, da, i ta mehanizacija do brodogradilišta gde smo čuli da će biti ta njihova neka betonjerka. To su sad navodi koje smo čuli. I prosto inspekcija nije izašla na teren i mi smo osnovali kamp u smislu da stražarimo i da čuvamo šumu. Kako komentarišete događaje koji su se ovde odigrali juče i kako komentarišete, evo, veći odziv građana nego juče? Da li mislite da će se nešto danas drugačije desiti? Da li mislite da će se proteći mirno ili nekako? Pa, vidjet ćemo kako će proteći. U suštini ne postoji neki plan. Mislim, sad mi nismo zvali tu ljude sa nekim planom da se tu nešto dešava, ali jednostavno je jako bitno da izrazimo protest zbog nasilja koje smo mi izloženi svaki put kad je bilo kakvo okupljanje građana u pitanju. Po bilo kakvoj temi, posebno kad su vezane te teme za urbanizam. Znači, mi smo dobili batina ispred autonomne pokrajine Vojvodine, nas su juče isto tako mlatili beskrupulozno. Znači, to su bili ljudi, penzioneri koji su došli, koji zaista prate sve naše aktivnosti i prosto prepodne u pitanju. Mi je možemo da očekujemo prepodnevnim satima neke, ne znam kakve ljude. Znači, to je moglo da se desi bilo koji dan, s obzirom da mi stražarimo 4,5 meseca u šumi i čekamo šta će se desiti. Mi više nemamo ništa institucionalno da radimo, imamo možda još nekih par mehanizama što se tiče plana generalne regulacije, da sačekamo tu Bernsku konvenciju koja bi zapravo trebala možda, znači radovi bi trebali možda da se zaustave do 2023. do marta meseca. Znači prosto mi nemamo više ni jedan neki bitan instrument osim naših tela da branimo šumu našim telima što ćemo raditi i dalje. A šta je bilo jučerašnjih protesta, evo time da zaključimo, da li je to onaj broj 10 11 prekršenih prijava i 2 krivične. Znate šta, to jeste epilog, znači te prekršene su postale neki, ja ne znam, uobičajni proces u tim našim, znači ljudi su bili potpuno mirni, mi smo imali jedan dogovor koji je
ispoštovan, znači nije bilo nikakve provokacije policije, znači to što se guranje dešavalo, to se dešavalo usled toga zato što su oni nas gurali, znači aktivisti nisu pitali policiju, nisu napadali policiju i sve je bilo iscenirano. Brane Brkovića su uvukli u kordon, to sam videla kad se desilo, znači on je bio na metar do dva sigurno ispred kordona, znači sva hapšenja su juče iscenirana, građani su bili mirni i ja to odavljam. Hvala vam puno na razgovoru za dan uživo. To je bila aktivistkinja. Čuli ste sad jednu od aktivistkinja koji su ispričali šta se juče dešavalo i šta se uopšte dešava na, na Šodrošu. Da spostitimo. Znači, u 16 času je počelo takozvano okupljanje, čišćenje Šodroša. Policija u opremi za razbijanje demonstracija se nalazi sa ove i one druge strane ograde. Trenutno ne možete vidjeti da koliko, ali otprilike, da kažemo, imamo 20 pripadnika policije koji su i na putu postavljeni, jedan ovaj put prema Brodogradilištu Slobodan, ali naravno ljudi mogu svuda da prođu, sem naravno da siđu dole. Vidjet ćemo šta će se dešavati u smislu čišćenja i šta oni podrazumevaju kao akciju čišćenja Šodroša, a možemo samo da pretpostavimo, ali tu oni imaju neke ideje, akcije, pa će sada razgovarati, smišljati i tako dalje. Ajde vidimo, oni su se pomerili. Tamo mislim da će biti neka govorancija, govor, ajmo da vidimo šta će se dešavati. Ajmo svi se nešto ovde okupe. Aha, znači jedan od aktivista će izgleda početi da drži govor, uze megafon, pa ćemo sad snimiti. Ajde prođemo. Ajde snimit ćemo. Prvamo da snimamo jednog od aktivistu. Ove. Sad ćemo zamoliti koleginicu. E, ajde snimaj, moram da radim live. Okay. Šta? Da se javim. Samo malo za kabel, izvini. Evo, izvini. Hvala ti. Dobro. Ne moram ništa. Dobro i ne treba, ok. Novosađani i dragi gosti iz cele Srbije i svi vi koji ovo pratite preko medija, juče smo mogli da svedočimo policijskoj brutalnosti po naredbi Miloša Vučevića, koji je stao na stranu krupnog kapitala i bezakonja, a protiv svojih građana. Pobili smo policiju kojoj nije problem da prelazi preko mladih i starih, muškaraca i žena, samo zato što im to komanda nalaže. Nama ne treba takva policija. Hoćemo policiju koja brani narod. Tako je. Mi branimo zakon. Juče ništa nismo uradili mimo zakona, a policija nas je tukla. Kada su nas po brzom postupku izveli pred prekršajni sud, sutkinje i ostali koji su imali uvid u snimke, mogli su da vide ljude sa podignutim rukama. Naš zadatak jeste da očistimo Šodroš i da očuvamo ovde prirodu. Pozivam vas da svi krenete za nama. Ajmo, ljudi! Idemo! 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 Oni su pozvali sve da nema akcije čišćenja, trenutno se nalazi, trenutno se blokira. Ja da sam na mesto ovog gospodina koji je pod to popu
Sugrađani, Saban, ko nije bio u kampu, moći će da vidi kako izgleda Šodrov Survivor kamp koji traje već 5 meseci, 24/7. Građani brane Novi Sad, ne policija! Dobrodošli! Dajte pobiju to i prema. Polako, polako. Zastavu Republike Srbije. Na pobjedničkoj zastavi je jedna od juče ukršenih u akciji policije Suzana Jozić. Juče je policija uhapsila zastavu. Strpala je u maricu. Ljudi! Ajmo jednu poruku da im pošaljemo! Ne damo Šodroš! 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 Novi Sad će biti slobodan dok je vas ljudi u ovoj koloni! Poslednja smo odstupnica, bez zakonju i nepravdi! Istina! Novi Sad, to je naš grad, koji nikad nije sam, nije sam, naš Novi Sad! Prema informacijama koje su nedostupne juče pušteni. Čuli ste obraćanje učenja i sada prenosim deo učenja iz šetnja. Idemo pod uđe! Ovo je kamp, kod nije bio kamp. Stanite, stop, brzo, brzo, brzo. Ljudi, ajmo vamo, ljudi! Ajde, dolazimo do kampa. Ajde, da se negde namestimo, da možemo da snimimo. Možete. Idemo gore. Ajde, stanite.
Mogli smo i okolo da kampa, ali ćemo ovaj putem, sam da vidite. Ne, tu smo negdje u kampu. Odgovorit ćemo, probati da snimimo. Neki idu okolo. Domaćini kampa, da malo koordinišu ljude da bi se raspodelili na celoj površini kampa koji si leze. Da, dobro je da idu ljudi. Možete da kažete gostima da slobodno mogu da krenu i na desnu stranu. Naša levo, izvinjavam. Ovo je, ko nije video do sada, ovo je kamp. Tu se nalazi već 4 meseca. Ja, neće stati ljudi, prosto nema mesta tu u kampu. Ima nekoliko šatora, ali fizički to je relativno mali prostor gde ne možete stane više možda 20-30 ljudi. Video sto i ranijih dana kad su pravili neke tribine. Oni su čak tribine pravili ovde na iza mene, evo dakle ljudi dolaze, to je jedna čestina. Dobro, dobro. Da siđemo, da snimimo. Izvinite, izvinite, samo da im da snimim. Hvala. Izvini, izvini. Dobrodošli u šumu koje stanište preko 200 zaštićenih biljnih i životinskih vrsta. Jedna od njih je crna žuna koja je simbol ovog kampa. I ljudi od gore mogu slobodno da se spuste dole, samo polako zaobiđite ljude sa kamerama. Nastupat ćemo još malo da se svi ljudi spuste u kampu. Slobodno se raširite po celom kampu i teritoriji slobodne zone Šodroš. Ovo građani brane od krupnog kapitala i Miloša Vučevića, poznatije kao Nejaki, jer nije umeo da stane na stranu građana, već izdao Novi Sad, njegovu prirodu i građane. U vas voci, Miloša! Poznati kao govno! Horti Miloš. Jel tako? Tako je. Sviđi dole slobno. Gdje je ono? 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 Traume. Traume. Još! Sada će vam se obratiti jedna od članica kampa koja je ovde od prvog dana. Podsjetit ću i medije i javnost, ali i sve nas, da znamo koliko smo uradili veliku stvar. 5 meseci ovoj šumi ništa nije falilo, zahvaljujući građanima Novog Sada i prijateljima širom Srbije koji su ukazivali podršku. Jovana Radović će vam se sada obratiti. Dobar dan ljudi, dobrodošli u ovu našu ljepotu zelenu. Kao što možete da vidite, nalazimo se u predivnom ambijentu u kom su građani prethodna 4 mjeseca tijelom branili ove topole, ovu prirodu, crnu žunu i sve ostale zaštićene i strogo zaštićene vrste koje žive na ovoj teritoriji. Naša borba traje preko 2 godine kada smo mi pokušavali institucionalno na sve moguće načine da ukažemo na nezakonitosti koje postoje vezano i za sami generalni urbanistički plan, kao i za plan mosta koji je u najavi. 4 mjeseca trajala je sama
fizička borba nakon obaranja zaštićenih, to je 200-godišnjih stabala na ovoj lokaciji, koje su zatekle naše aktivistkinje, nakon čega je osnovan naš dragi kamp. Počeli smo sa dva šatora. Prve noći je prenoćilo par ljudi i taj broj je nastavio da raste. Kao što možete da vidite, mi smo uz pomoć donacija naših prijatelja iz Novog Sada i iz ostalih krajeva Srbije uspjeli da dignemo na noge kamp u kom trenutno stojite, u kom se nalaze brojni šatori i elementi infrastrukture koji su nam omogućavali da ovih prethodnih mjeseci obitavamo u ovom kampu. Vjerovatno ste iz više navrata čuli sa različitih strana kako smo mi zgubidani, kako ništa ne radimo, kako smo dokoni, kako smo strani plaćenici, kako ne znamo šta pričamo, kako smo protiv prosperiteta i razvoja Novog Sada, što naravno nije istina. Većina ljudi koja je u kampu su zaposleni ljudi koji rade i poslije svog radnog vremena svoje slobodno vrijeme odlučuju da provode u kampu. Odlučuju da provode na institucionalnu borbu, da rade sve one stvari koje naš sistem sistemski izbjegava da radi. Bravo, ljudi! Mi nijesmo dokoni, mi nijesmo zgubidani, mi imamo pametnije stvari u životu. Da radimo, da provodimo vrijeme sa nama dragim ljudima, ali smo svjesni da ako ostanemo skrštenih ruku, stvar će propasti mnogo brže nego što je to bio slučaj u prethodnom vremenu. Naš trud, naše zalaganje, naše slobodno vrijeme, naše suze, naše srce parajuće scene, naša krv, naša snaga, sve je to uloženo kako bismo mi ukazali Srbiji i širem regionu i finalno svijetu da nećemo posustati pred krupnim kapitalom i pred prljavim novcem. Tako je! Najgora stvar koju možemo da uradimo u trenucima kada vidimo da se dešava nepravda jeste da okrenemo glavu. Novi Sad 4 mjeseca odlučuje da ne okrene glavu na nepravdu, da ne okrene glavu na nelegalna dešavanja. To je kulminiralo jučerašnjim događajem kada smo oko 5:30 izjutra zatekli kineske radnike na teritoriji našeg kampa. Ja sam bila osoba koja je inicijalno pozvala policiju i prijavila tu konkretnu situaciju zbog toga što smo shvatili da gospoda ne govore naš jezik, nemaju građevinske dozvole, nemaju informacionu tablu sa informacijama o građevinskim radovima. Policija odgovorila na moj poziv, nakon čega je jedan od policajaca zajedno sa svojim kolegom izašao na teren, uzeo moju izjavu, uzeo moje podatke, to je bio policajac pod prezimenom Mašić, jedan od rijetkih koji je bio zapravo sa svojom oznakom, nakon čega je došla grupa od koliko 6-7 marica sa interventnom policijom, o čemu ćemo više govoriti moja prijateljica Nina. Bravo, Jorci! Vidite, razmi. Kao što ste čuli, juče smo imali, kao što ste imali priliku da vidimo, juče smo imali neverovatnu policijsku brutalnost na građane koji su dizali ruke i pružali pasivni otpor, pokušavajući da spasu jedinu preostalu šumu u Novom Sadu. Mi smo grad koji je ostao bez zelenih površina. Zvaničan podatak je da mi imamo samo 6% zelenih površina. I policiji grada Novog Sada to ništa ne znači, ne znači što mi ne možemo da dišemo. Oni su odlučili juče da na nas nagrnu svom silom kojim su raspolagali u tom momentu. Upotreba takve sile je bila apsolutno nezakonita. To je ono što su nam pravnici rekli. To je ono što ja mogu da potvrdim kao neko ko se školuje da sutra bude pravnik. Kao neko ko se školuje da sutra bude pravnica, mene je iskreno sramota što smo juče doživjeli da mi dobijemo batine, da mi budemo privedeni, mi koji samo želimo da ovo sačuvamo, dok je ta ista policija ignorisala nelegalnu seču,
dok je ignorisala naše vapaje, dok je ignorisala jednostavno sve naše apele da nas juče zaštite i da pređu na našu stranu. Ja sam jedna od osoba koja je juče kao sumanuta ponavljala da budu na našoj strani. Nakon prvog mog apela, ono što se desilo, oni su svom svojom silom nagrnuli na nas. Ono što je jako problematično, jako alarmantno je to što oni nisu imali legitimacije, što predstavlja kršenje zakona o policiji, što predstavlja također kršenje pravilnika kojim se bliže reguliše način legitimisanja policijskih pripadnika. Svo vreme su pokušali da nas obmanu da oni ne moraju da imaju legitimacije, što očigledno nije istina, što su nam potvrdili i pravnici iz Centra za bezbednosne politike. Ono što želim da kažem, to je da mi nećemo odustati od ove borbe, jer ova borba je u stvari naš opstanak za goli život i preživljavanje. Mi živimo u gradu u kome je zagađen vazduh minimum 6 meseci godišnje. Leti imamo nenormalne PM čestice, pardon, zimi imamo nenormalne PM čestice, dok leti udišemo prekomerne koncentracije ozona koje nas bukvalno ubijaju. Mi smo grad koji prema zvaničnim podacima Zavoda za javno zdravlje Vojvodine imamo problem sa zagađenjem i to zagađenje utiče na zdravlje građana. Znači, dokazano je, struka ovog grada je potvrdila da nas zagađenje uništava, da nam uništava zdravlje. Ova šuma ublažava te posledice. Bez ove šume mi ne možemo dalje, zato smo ovde do daljeg. Branimo ovo, tu smo i ne odustajemo. Hvala svima na podršci i idemo samo hrabro. Ajmo! Ne. Gde ovde, Brian? Aha. Pratite ljude koji se kreću i sa ove strane, i sa ove druge strane. Idi druge strane. Tamo za njih. Ja ću ga čuvati. Samo mi. Ajmo mi na drugu. Ajmo mi odtrdi. Ajde. Ajmo, narode. Dođ. Bilo. Dođ vam. Juče je bila privedena zastava Republike Srbije da bi Kinezi mogli proći. Zastava je bila u Marici, zastava je bila u policijskoj stanici, zastava je bila u sudu. Da li državna zastava sme da se privede? E, nalazimo do... ovde je pojačan kordon. Ćemo da ga vidimo. Baš ih ima. O, Bože. Ovo je državna zastava Republike Srbije. Ovo je teritorija Republike Srbije. Mi smo građani, mi smo građani, stani. Ovo je Republika Srbije. Prokletio, izdajnika, tvoje domovine. Bog vam dobro dao, gospodo, nemojte, Bog vas gleda, nemojte ovo raditi, molim vas. Nemojte to raditi, nemojte greh navlačiti na svoje porodice. Prokletio, izdajica svoje domovine. Nemojte, gospodo, nemojte praviti gluposti. Nemojte navlačiti greh na porodicu svoju, molim vas. Nemojte to raditi. Jel verujete, ko veruje Boga od policajaca ovde, ako može da se kaže samo? Jel veruje neko u Boga ovde? Da li neko sme da udari državnu zastavu? Jel sme, ako udarite ljude, ove udarili ste na Krista, verujte mi. Verujte mi ljudi, nemojte to raditi. Nemojte to raditi ljudi, nemojte ih udarati. Udarit ćete Boga.
I u njima je gospod, nemojte ih udarati. Nemojte ih udarati, molim vas. Odakle se vi ti slavite? Sve se može smiriti, znači nemojte. Ovdje, brat, stao sad bez razine. Nemojte njih tučit, onda tučete Boga samog. Jel' tako? Tučite samog Boga. Nemojte tući ljude, nemojte tući ljude. Nije to dobro. Nemojte tući ljude. Ljudi, nemojte tući ljude. Evo su mene nazad da stane narod. Odbi malo da stane narod. Tamo iza do ograde ako je branite. Oni se spremaju, dobili su komadu da tuku zastavu. Dobili su komadu da tuku zastavu. A kad imaju više od dva velika odmora. Zastavu, podigni! Super! Nemojte me zvati. Bravo, Rafik! Prokletio, iza iza svoje domovine. Nemojte raditi ništa loše, molim vas samo. Nemojte greh učiniti, molim vas. Balans radite. Nećemo da se ode. Ajde, ajde, Robi, Robi. Idi desno, Robi. Nemojte, samo nemojte greh činiti. Molim vas, e, čekajte. Čekajte. Moraju zastavu! Zabrali svite, brate moj, zabrali svite! Dobro, ne, ostani tu! Ne dalje! Evo na šta smo spali. Evo ljudi, vidite. Evo kakvom ambijentu, evo šta radimo. Ljudi, ruke u vis, nevini ljudi. Ok, evo, ekipa je prošla tamo i... Oslobađamo slobodan prostor. Evo ga, samo se oslobađa ograda, ako možete vidjeti. Ne oslobađa, čisti. Ajde, budemo ispravni. Vrati nazad, raširi po disku, ajmo! Upozorenje, rečenje, ajmo! Ajmo! Nemojte me dirati još. Drži!
Ovo je slobodna zemlja, slobodna zemlja! Posto je tu. Posto je ogre. Posto je štiti, to je to. Posto je štiti, to je to. Neka vidi Srbija! Neka vidi Srbija! Kopriva. Nešto je. Jeste kopriva. Nešto me peska. Koga je ti pička mača? Nemoj bacat na. Oh, yeah.
Kuće! Kaj se o vas ne smačuje? Hrabro srce pobeđuje! Aj, Karmela! Kaže, mora doći neko voda popije. Imaju rupe, daj sad dok imaju rupe. Ne vidim što je ovdje. Mlađe, ovo ne bojim. Zato mlađe imaš više. Lomim graj. Ne lomite mi vrbejco poleta. Ajmo ljudi ručice, beremo jabučice. Ljudi, sad svi zajedno, idemo zajedno na slobodan put, naš put, ne idemo na ogradu, nego za nama desno. Levo, desno! Ljudi, jedna i druge strane! Levo! Kuće, reci ljudima da... Nemam toga da pošaljemo i dalje, držimo ovdje kordon. Ako može, rezervne snage, izađi gore. Ja i dalje držimo ovdje, imaju dosta ispred nas. Ne znam da li što mogu da prođu gore tu, da. E, neko su priveli tamo. Voda neko. Priveli su neko. Bravo! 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 Joj. Guraj tamo sve gore, guraj gore na izlazu prema putu, guraj gore. Moje sugrađanke. Ja bih se zaista pitala,
Uvatili su nekog tamo. Sviši mi ga. Jednog bar. Ne vidim daleko. Tamo je, da, tamo. Bar jednog, možda i dvojica, ali jednog sigurno skriveni. Što bi je? Evo on to kupili stavit. Žandarmerija, ovo je baš žandarmerija. Kad prestane braniti srpska policija, kad prestane da bije građane svoje. Eno mi dolaze van. Ovi su dobri, neće proći. Zgazili neku ženu? Saže ovaj da su zgazili. A čekaj, ima baš samo jednu, tu su još jedno. Dvoje. Znači, bar dvoje. Znači, tu su... Ne, nisam u kapsenu, uvijek nisam u kapsenu. A, pas nisu, aha, dobro. Urgentom sa potrebom. Kako da ćemo vidjeti? Ovdje nisu nikoga, ne, nego smo preko puta su nekog priveli, ali nisam vidjeli zašto. Ovo su htjeli da provjedom se iskrati. Evo, građani tamo guraju. Ne znam koji ima, daš. Ne, ima i ovi su. Žandarmerija je interventna. Ma to, žandarmerija i interventna. Da, ali nema ih dovoljno. Čuli smo kako pričaju na program. Građani se dovikuju sa policijom, Idi, Aleksandra!
Idi gore, pošto će tamo da ruše, ajde, idi snimi to. Aleksandra, idi okolo. Evo, vuda, vuda, vuda. Znači ja sutra mogu da očekujem da ćete vidjeti moj rođendan. Da, vidite kako su razvukli policijske snage i žandarmerijske, zato što je daleko više građana nego juče. Možete vidjeti. Ovaj. Sad, jednostavno, ograda je velika neki, pa tamo ih ima, ne znam, 50-ak sad već. Znaš, mora prebaci. Podeli se. Tako da, ograda je velika, nekde oko, možda 200-300 metara u jednom drugom smeru, tako da, a građani su se razvukli kroz celu šumu i povremeno dođu do neke dela ograde. Sada je žandarmerija molila se prebaci nazad, da su građani sa druge strane krenuli da prolaze. Tako da sad ovo je ušlo u neku igru mačke miša. Ovo. Da, malo je smešno. Sad se vraća ona grupa što je tamo prošla, se vraća. Tako da eto. Pazimo da ovaj moramo pazimo da ne pro, da ne moraju da moramo paziti da propratimo šta se dešava. Ovaj kažemo, znači građani su uspeli da sruše jedan deo ograde ovde odma zato što policija nije očekivala da će proći, ukoliko su im prošli za leđa. I tu je naišla žandarmerija koja se stoji i ne da građanima da priđu. Građani su sad i gore s gornje strane, tamo još nisu prišli ogradi, mada kažu da je niže srušena jedan na jednom mestu, ne znamo, to smo čudili, ali videli smo da je jedan momak bar priveden. Policija je probala da privede još jednog mladića, ali su protestanti uspeli da ga izvuku nazad. Kao što možete vidjeti, žandarmerija, da, evo ga, ruše, da, o, evo ga. Kao što možete vidjeti, rekao sam da sluša, ali... evo, žandarmerija reaguje, vijaju tamo, pendreče. Pendreče ih. Ej, Slađo, pendreče li ti? Videlo se odavde da su pripadnici policije koji su niže izvukli pendrek i sad i zamanuli više puta ka ljudima koji su rušili ogradu. Tako da... eto. Tako da je bilo sredstva prinude. Građani se trude da ih zaobiđu i ovo, kažem, pretvorilo se igru mačke i miša. Čuje se sirene u pozadini, možete očekivati da policiji pristiže pojačanje, jer, kažem, građani su ih razvukli kroz celu. Sada možemo govoriti o otprilike 40 do 50 metra srušene ograde sa obe strane i policija još više razvukla. Tako da, nešto što se možda i očekivalo, policija zato je bila spremna, zato su i velike snage ovde, dobro su procenili da će verovatno neko pokušati srušiti ogradu, što se i dešava. Da, evo. Koliko možemo čuti, tri lica su privedena. Znači... Vi
Tako da, evo, građani stalno dolaze novi i novi i ovaj, šetaju okolo. Policija i žandarmerija se trudi da pronađe, sredim sad trenutno štite rupe u ogradi i gledaju. Ovo je onaj, izgleda je stigla još žandarmerija gore, čuje se po uzit zvukovima od gore. Ali za razliku od juče, kada je policija potiskivala građane, sad imamo situaciju da su građani razvukli policiju pa ne može da ih potisne. To jest, realno, iza njih je šuma, iza ovih je ograda, nema gde ko da ide. I policija jednostavno ne može čak ni da potiskuje, građani su rašireni na više stotina metara i ima ih više. Znači, ovaj protest je... veći i sa mnogo većim brojem ljudi. Teško je proceniti koliko ima građana ovde sada. Da ih ima više stotina, da, ima ih više stotina. I razvučeni su sada na dva ili tri, da imamo gore kod... na ogornjem platovu se već grupica nalazi, velika. Oni do sada nisu nešto probali da prođu, da dođu neki sukup sa policijom, oni su mirni. Ali jedna grupa je nekako prošla iza tog kordona tamo kroz šumu i sa one strane srušila ogradu, to smo videli. A ovde ispred nas su prvu ogradu srušili još pre gotovo pola sata i tada se postavila žandarmerija. Koliko znamo, bar tri osobe su privedene. Evo, stiže pojačanje policije, izgleda. Možete vidjeti. Evo, stiže još novih policajaca. Sad ćemo i teći se razmestiti. Da, samo dolaze nove snage policije. Ili možda su jednostavno samo preraspoređuju postojeće snage. Ali sad je neko mirno. Smirilo se. I sad ćemo vidjeti šta će se desiti dalje. Ono što je izvesno, inače, kad govorimo o samom gradilištu, otkad je juče postavljeno gradilište, nisu se pojavili radnici, nema mašina, samo je policija tu i građani, u ovom slučaju i žandarmerija, jer žandarmerija juče nije bilo. E, sad će radnici tu morati da se pojave da bi popravili, verovatno, ogradu. Ovde. Ovaj, pa ćemo i sad da će... Mada je pre 10-15 minuta bilo dosta bučno i ljudi su se drali, vikali, svađali, sad se neko sve utišalo. Znači, i sad ne znam, evo građani prolaze, tamo su neki zagrljeni sa zastavama, stoji žena sa zastavom. Evo još jednog momka privode, ajde promoćemo da snimimo. Ovo, da vidite kako izgleda privođenje, bar jednog. Ako vidite kako ga vode, to jest odveli su ga. Znači, nekog su odveli. Znači, ovo je možda bio treći, četvrti mladić koji je odveden. Slavko, ako hoćeš, snimio bi ja šire, ali malo teže se letati se ovde među policijom.
pa bar stojimo na ovde na malom grani, da možemo koliko toliko da uvatimo veći deo. Malo nezgodno u šumi snimati, evo, da vam kažem. Tako da... Ok, za razliku od juče, kada policija malo sprečavala novinare u šetnji, sada može da se prošeta i levo i desno, moram priznati, stavim iza kordona, juče nam nisu dozvoljavali, sad su malo fleksibilniji. Ne, da li se poveća broj ljudi, ne znam. Moram priznati da nisam siguran koliko se ljudi poveća, dosta je razvučeno sada, ali ovde u mom vidnom polju, računajući koliko je bilo ranije ljudi, kad smo krenula pokupljanje i ono da ima još gore ljudi, ovaj, rekao bi da možda ima i možda možda ima možda i 200 građana, ne znam da ima više, da ih ima više primetili bi. Evo, ovo stiže nova ekipa, ali ovo je interventna i nema full opremu za demonstraciju. Ovo su, ja bih rekao da je ovo dežurna ekipa iz interventne, koja prolazi negde. Ne, da, ovde malo čudno postavljen kordon, tako da građani ovde mogu da prođu, tako reći skoro iza ovom kordonu, što je malo čudno taktički, ali malo nezgodno je ovo zelenilo, više su građani izgazili, ali ne prolazim iza leđa, fini su. A ovde se možda i najviše razgovara. Znači, da kažem ovako, znači, oni su se okupili, da ponovim za one koji sad gledaju, ljudi su se okupili oko 16 časova, stojali su gore na gornjem platovu koju ovde možete vidjeti, i negde oko 16.30, poslanici opozicije su bili juče, ne znam da li ima sad nekoga, kada već neko pita, da li će neko doći, ne znam, kažem, juče su bili poslanici opozicije. Znači, građani su se okupili oko 16.30, su imali govor i onda su rekli da idu u šetnju do kampa i ovaj onda su i došli su do ovog dela ograde koja je najbliža kampu i dok su tu razgovarali, zamislite koliko će ljudi doći, treći ili četvrti, ovaj, već problem, sve kapacitete ste izgubili, ovaj. Ne, koliko se može čuti iz aktivista, oni su spremni da dođe sutra, pa ćemo vidjeti. Da. Evo, privod. Priveli su nekog čoveka. Dva čoveka sa anketa su priveli. Sad će ti dobro! Da, ovde su sproveli neke ljude i čini se da bar onaj deo sograde više nema. Ima nešto građana, mislim da ovi nisu privedeni, sam ih propuštaju da odu. Možda su on pokušali da prođu. Ali, ovaj... Ali, ja, dobro, deo ljudi, moram se priznati da me iznenađuje da je tamo 20-ak ljudi, možda 20-ak ljudi prošlo. Bila neka demonstracija, neka pala na pogane, to je pesma.
Ne, ponovi sad to tamo gdje treba se ponovi. Vaše kolege, možda ste vi to nekad radili, samo još nismo imali prilike saznali. Ugrđeni moji, e, lepi moji ste ugrđeni. A šta mi vam možemo? Da vas vriđamo usmeno i onda verbali, napadu, sudbeno li. Šta kaže veliko reći? Bla, bla. Biti u redu sad. To nešto, to bi se po devojčicu. Ima treku, vrišta po devojčicu da ga ogrebala ženska nekako. Ne, zbog njega je ona dobro. Ko je taj što je vrištao? Ti se prijava zato što ga ogrebala ženska. Ne, devojčica. Ali nije ga ogrebala zato što ga je načula, nego zato što je branio neko koga su tali da uvuku. Pa ti vidi, nije ga čak njeno. Dolazi Marica Nova, čini se po zvuku. Porodica, familija, dolaze svi vam. Uglavnom, opci do Novog Sada. Mislim da je Novi Sad, onda Marica. Kreće po ulicama. Da? Puni ste mrežnje, čovjek. Pustite nas lepo na ovom. Da, to ne možeš. Slušimo ovo, idemo svi. Slaven pita šta rade policija i oni, to što mi nije jasno, obrađa, da verovatno ima ljudi koji ne znaju i nisu iz Novog Sada, da pojasnimo. Znači, radi se o tome da u Novom Sadu već 4 mjeseca traje protest ljudi zbog seče šume, koja je ovdje počela 11. juna proletos. Su se pojavili neki radnici koji su sekli. Ni do danas nije utvrđeno ko su oni bili. I tu se građani koji su inače ranije ukazivali da su protiv ne gradnje mosta, nego seče na ovom području, jer je nelegalna, oterali te radnike. I od tada nikakvih radova nije bilo do juče, dok se nije pojavila grupa radnika ujutru i potom policija koja je građane primjenom sile udaljila iz šume i omogućila, da kao što vidite, da se ova... Ukapsili su opet naše ljude koji ništa nisu radili. Svi odavde iz šume, da se vratimo tamo gdje smo se skupili. Možete ovu da proći svi. Molim vas, krenite odmah. Idemo! Idemo! Tu mi oni ljudi. Hoćemo i njih povesti. Idemo, ćemo se vratiti. Ja, oni će sami. Idemo sve. Gavi! E, ići ćemo tamo! E, to je napad na službeno lice. Ok, građani se sklanjaju šume, idu gore, na gornji plato. Sad ćemo i mi. Opa. Ove. Ove. Mogu da prođem tamo okolo, samo prošli si kolege. Da. Samo da ovi prođu, da propratimo, pa ćemo poći. Poći ćemo ovdje okolo, iza policije. Idemo gore. Vidite kako je gleda s ove strane. Taj deo gdje je ograda srušena i stoji još uvijek žandarmerija i policija u kordonu. A građani se pomeraju iz šume na plato gdje su i počeli sa protestima. Snimajte ga da pošaljemo unutraš kontrol, ima cigaretu! Ajde, duri! Duri, da ne kažu komentu. Kako ga prostačina jedna. E ti znaš žena kakav si? Naravno, to će. Gdje mi je gara? Ajde, da prođemo. Deo ograde je srušen. A građani se vraćaju na gornji deo platoa. Da kažem, mi pada mrak. Moguće vjerojatno zbog toga završavaju, jer dalje guranje u šumi bi bila vjerojatno i opasna za sve, i za njih i za policiju. Kolega sa kojim televizija da su dozvoljavali Trebalo
Sanja, Sanja, pustili su nas da izađu samo. Sanja, Sanja, Sanja. Mi smo dobili informaciju od kolega druge televizije da su oni dolazili. Sanja, pustili su nas da izađemo samo. Mi ćemo sada pokušati da uđemo ovde u šumu, a toliko za... Gospodine Kljajiću, ja znam Filipa Kljajića, naravno heroja. Možemo proći. Evo, prolazimo u šumu, hvala. Ne pričam ja s njima. On sakrio sad dimo. Ok, zvolite se koleginice da prođe. Znači, građani se vraćaju kroz šumu. Ok. Ajde, probam da snimimo. Onda se ne vidi, ali ne vidite, vraćaju se. Ajde, vidite kako je ovde izgleda. Taj deo žandarmerije ima ovde isto kordon. Evo, građani se vraćaju iz šume, potreće vratno par minuta, dok svi prođu. Ovde se ne penju, ne ima, ovde su pripadnici žandarmerije, čuvaju ovaj deo. Da, a građani dolaze iz šume kuda su našli put. Pa ćemo vidjeti dalje šta će raditi. Žandarmerija malo ojačava, ovaj, policija ojačava ovaj deo. Za sada niko ne... Ne, da, žandarmerija se pomera iz onog dela gde je porušena ograda, povlače se, znači skroz, znači građani su izašli iz šume, čim se policija i žandarmerija pomeraju iz šume i svi se ponovo okupljaju na ovom platau gde je i počela protest. Ono što je sigurno jeste da je privedeno bar troje ili četvro mladića, koliko smo primetili iz daljine, koji su vratno učestvovali u rušenju ograde, koja je srušena na više mesta i rekli bi da negde bar 50 metara je srušeno od nekih slobodne procene 200 s jedne, 200 s druge strane, a, i to ćemo da se popravi. Doduše ni ograda nije čvrsta, stoji na niz brdici, pa može lako i da padne, što je vratno i razlog zašto su uspeli da je poruše. Sad ćemo pratiti šta će se dalje dešavati. Budi u ovom delu, ne samo nešto tamo nađu. I ovaj, što je bio iza nas u koli. A ja ne znam šta ću. To 021, da kažem nešto. Ovde me udario policajac, imam snimak. Tu je hteo da me ukapsi, on je ovako udario, morat ću ga tužiti, sam sam to teo da kažem. Te li znaš koji policajac ti udario? Imam snimak, sad ću vam pokažiti. Mislim, ne piše nikom ime, ali... Pazite da vidite. E, ovo je. I sad kad se naljutio, ono me zahvatio za oko i jurio, pa sam morao da trčim na pogledanje. Ako dolaziš kupio mi neku katalu. Thank you.
ovdje su malo ovi... Nisam ti vidio, nisam ja tebe. Te će Brian. No, samo se namjeste. Samo se namjeste pa... Sugrađani i prijatelji iz cele Srbije! Danas, evo vam, u Novom Sadu, nije igra nikakav fudbalski derbi, pa to nije razlog što imamo ovoliko žandarmerije i policije na ulicama. Razlog tome je što su građani odlučili da uzmu stvari u svoje ruke i da počiste sve ono što je nezakonito postavljeno. A to je ova plava ograda koju čuva policija i žandarmerija. Ceo Novi Sad i cela Srbija će biti na nogama. Tako je. Za vikend velika akcija čišćenja Šodroša. Tako je. Malo će biti ovo od policije. Tako je. Ljudi, informacije u hapšenima javit ćemo. Sigurno nećemo dozvoliti da iko ko učestvuje u velikim akcijama čišćenja bude prepušten sam sebi. Bravo za danas! Priđite slobodno, ljudi! Mladene, krvimo ga! Jerovi! Jerovi!
Gerovi! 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 Čak sam se... Hoćemo naš plakat, ja sam To je naša imovina, to može se upravljati rat. Hvala. Što prije pokretila za dana. Ovako, nećemo dajno konoci. Vidimo se za vikend. Tu je bre naši! Ljudi, to je to za danas! Pokazali smo ih šta možemo! Bravo Novi Sade! Bravo Srbijo! Vidimo se u subotu! Vidimo se ponovo! Vidimo se ponovo! Vidimo se ponovo! Sad svi koji žele mogu sama nazad u kamp! Sačekaj! Hvala na saradnji, vidimo se! Nisu ga uhapsili. Mislim da znam zašto ga nisu uhapsili. Ni 8 sati uče pričutam. Ljudi, hvala za večeras, vidimo se opet. Vidjet ćemo se još. Ali ćeš se preslačiti u drugu boju. Nemoj da ga diraš. Koga ga dira? Daj što ovi ovdje traži. Samo se gore, ništa. Znači, ova boja je nevlažica. Tako je! Ajmo. Kuva! Majo, daj. Molim vas, svo džubre, samo vratite u kesu. Ja, imaš u lancu kesu, pa tu ću vratiti. Dobri, ovo je isto dokaze materijal. A ovo ne možete brzo postati. Juče nije, sad ne znam, nisam rekao. Nemoj preko sad. Ovo je Novi Sad, nemoj što je Novi Sad. Pa ne, ne, ne. Preleteli su, bravo. To dođe kao ti se prosti. Petrić Sanja, Dodikova, Sanja, ljudi pa sveti, gle pizde jebote, ružo, verovatno, molim, ja, ljudi, ja,
sam Sanja! Sanja, podcaster! Gled, gled! Nadno, a nije! Ne, Sanja, evo, Nadno, nije! Služi me! Sanja, Jason's Construction! Gle, ovo, ljudi! Evo, Sanja, investita! Ti? Opa! Ovo je tablo drugih radova. Zovi cip! Čini se mosta... To je tablo od Fruškogorskog mosta. Vidi se po brojima parcela. Tako da je jako zanimljivo. Znači, kad su skinuli originalnu, pošto je zalepljeno danas, izgleda ispod se vidi da se radi o poti. Kineska liga ispod, još, vidi pa... Jo, četiri slova! Kineska železnica! A gledaj, on je raski lepak! Evo, niste ni znali što čuvate! Svaka će se vidjeti! Svaka dobija, svaka dobija! Svaka dobija! Kupi tu bili si! Bulimo! Bravo, bravo! Bravo! Belgrad na vodi! Oni ovo zidaju ovdje. Znači, kao što smo rekli, ovaj most je trojanski konj za Novi Sad na vodi. Kao i ova tabla. A isto tablu koriste za sve. Sva sranja. Pogrešili su plakat. A je, vidimo šta je ispod. Daj da vidimo šta je ispod. Uđe! Ovo je kinesko društvo! Ne, ja sam kinesko. Evo i voz! Tu je i voz! Evo soko! Evo soko! Evo voz! Evo soko! Soko! Ovo je multifunkcionalna tabla, ovo je čita plana Srbije. Ovo je tabla prevare! Ljudi, Novi Sad je tamo negde gore. Mislim, ne bi se ovako zvukao. Gle, ovo je... Ovo je sve rade. I pruge, i mostove, i puteve, i sve. Učinci! Samo polako. Pazi, ona, ne ruku za polomiš rej. Jel petim koradu? Komšinjice, dobroveče! Komšinjice! Kako ste vi komšinjice? Pozdravite Miloša Nejakoga! Horti Miloša Nejakoga pozdravite! Radi se ne služimo na Vosetskom kanalu, komšinjice! Smok! Imala se nesreto da kriva zavke, igrali smo se mi za... Smo piškinu u pesku, tako? Dove, videli smo, dovoljno. E, dosta smo videli. Dovoljno, šta ima ispod? E, proveri mlađo. Aje, razočarali smo skroz. Onako svega, ovo je sve ništa. Samo tri svoja. Šta je ovo? Onako svega, ovo sve ništa, bro. Dobro, ajde sad da ovo smeće pokupimo i ponesemo u kamp. Ako može biti? Gdje ona cura sa sprejem? Joo, ima! A nema više.
se izvinjam, mogu sam usmeći. Ljudi, ajde samo jedno, S ovim je završeno okupljanje građana koje je počelo 16 časova i kojim su, ovdje sad sva policija je povučena i građani su završili protest s time što su provjerili šta piše na tabli. Ispostavilo se da je tabla od ranijih građevinskih projekata koji su izvođeni u drugim delovima Srbije, pa oni sumnjaju da je čak lažna tabla, mada moramo priznati da na tabli se vide podaci od građevinskih dozvola kojima je 021 pisao i drugi mediji privremenim. Građani se sada odlaze u kamp da bi se odmorili. Ono što je najavljeno je da će novi protest biti u subotu, novo čišćenje kampa, to jest, izvinjam se, novo čišćenje Šodroša će uslediti u četvrtak, izvinjam se, potpuno, četvrtak je sutra, u subotu, znači, da ponovimo sve što je bilo na, u kampu prethodna. Ovaj. Pa radiš svoj posao, ko što si radili svoj posao, posao ti jedno jaje. Da se ne čuo ovo vika između građana i dovikivanje. Dakle, da ponovimo. Znači, protest na okupljanje građana je počeo u 16 časova. Oni su se stojali na ovom platou do negde oko 16.30 i potom su se uputili u šumu gde jeste bilo policije, ali policija nije bilo dovoljno da zaustavi prolaza građana koji su na nekoliko mjesta uspeli da uklone ogradu, nakon čega je došlo do guranja, bilo čak aktivirane neke dimne bombe, privedena su bar trojice ili četvorice mladića koji su bili među onima koji su rušili ogradu i nakon toga su se građani vratili ovde na ovaj plato gde su održani govor i poručeno da će oni nastaviti da brane Šodroš i da traže da se zakonski reguliše ova seča i šta se sve dešava, tvrdeći da ne postoje sve odgovarajuće dozvole. Potom su otišli do ove table građevinske koju su prvo počeli da šaraju, ali pošto je bilo na mestu pocepano, neko je povukao i onda se otkrilo da ispod ima još drugih građevinski projekti, pa oni kažu da ovo dokazuje da je to lažna tabla, mada ponovit ću vam, tabla na kojoj se vide ti dokumenti su dokumenti za privremeno radove, što je sasvim legalno izdato. Toliko od 021 sa Šodroša za sada, pa se čujemo neki drugi put, ako ništa odavde sa ovog mesta, najverovatnije, najranije u subotu. Toliko.